Ćao svima i dobrodošli u novi video. Danas je nastavak hola, snimila sam vam hol make-up, sad snimam kozmetiku i neke kućne potrepštine. U suštini mislim da je to što je bilo za kuću samo iz poslednjeg paketa iz DM-a koji mi je stigao, tako da sam samo njega preručala u ovaj ceger sa ostalim stvarima gde je pretežno kozmetika. Tako da, ajde da pokažem kad je već. Ja ne mogu da podignem ovaj ceker, znači ovo je nerealno. Ima jedno 10 kila, ne znam kako, ali ovo je sve ono što sam kupila nakon povratka sa mora. Znači, drugu polovinu septembra i ceo oktobar, s tim što, kažem, neke stvari sam već otvorila u bruse, gomilu kutija onih s papirnim maramicama, obične papirne maramice, maramice za čišćenje kuće, svuda po kući su mi one dopune za aparate, za osvežavanje vazduha, tako da ovo je samo ono što čega sam se setila da treba da vam ubacim. Ima tu i poklon jedan koji sam dobila od moje drage pratiteljke Monike. Pokazat ću vam već sve. Hvala ti Monika još jednom ovim putem. Zaista jako mi je drago što na ovaj način upoznajem tako dobre ljude, devojke, žene i što eto, shvatam ako ne ovako u nekom realnom i privatnom životu, ne sretnem neke dobre ljude, sretnem ih preko YouTube-a. Tako da mislim da uopšte nije bila pogrešna ideja otvoriti kanal i družiti se sa ljudima na ovakav način. Dakle, imam ovdje i neke stvari za lava. Kažem, to je sve ono što mi je stiglo u paketu iz DM-a, pa nisam jednostavno popakovala na svoje mesto. Uzela sam ove tufere, sad im je limitirano ovo pakovanje sa pepom i mislim da se baš obradovo. Ovo stalno koristimo, dalo za brisanje lica, ruku i tako dalje. Uvek imamo ovo u fioci. Zatim, dosta toga sam i kupovala samo zato što sam imala one njihove rođendanske popuste, pa sam eto prosto htela da iskoristim. Baš mi nešto nije trebala neka količina proizvoda, jer svega imam zaista i onda rekao ajde da mi ne propadnu, bar po nešto da kupim. Zatim sam uzela i ove Baby Love lažne maramice sa 99% vode. Nije da koristim za njega, ali nama, eto, kad zatreba, mogu da stavim i u kola. Uvijek nam treba kad krenemo negdje, brišemo ruke, nešto, čistimo i kola, nije ni bitno. To je uvijek neophodno. Zatim sam poručila i ovu moju kremu za depilaciju, Balenu. Ovo koristim, pa ja ne znam, sigurno jedno 10 godina. I u svim mojim videima, znači od početka kanala, da li je u potrošenim proizvodima ili u holu, uvek ćete da je vidite. Bio je popust i na to, tako da sam iskoristila, taman sam potrošila i prethodnu i eto, to mi je dobro došlo. Zatim imamo ovdje i dva proizvoda za kuću. Imala sam ne znam koliko popusta na Dr. Beckman sve proizvode, tako da sam ja uzela ova dva. Uzela sam hvatač boja. Jeste da sam skoro otvorila novi Color Catcher i to baš od 50 pakovanje, ali ajde, reko da uzmem i ovaj, baš se isplatilo. I uzela sam ovaj strugač, ima tri nožića za šporet i takve neke stvari. Dok ne kupimo novi šporet, hoću da sredim ovaj stari potpuno. Koliko god svih ovih godina da sam ja njega ribala i čistila i sve, nekako meni to nije dovoljno, tako da dok ne stigne novi, pokušat ćemo s ovim da istružemo sve, pa ćemo da vidimo kako je. Zatim uzela sam i za neseser ove balajne, ovo su kao micelarne vlažne maramice za skidanje šminke. Mislim da nikad ove micelarne nisam probala, zato sam ih i uzela. Nisam uzela zato što hoću da skinem šminku sa njima, već kad tako testere, svočeve stavljam po ruci ili mi prosto treba da skinem puder kad mi ostane na usnama i tako dalje, tako da ću to ubaciti u neseser. Bio je popust i na balajne proizvode za lice i eto, zbog toga sam iskoristila ovaj mi neseser tu da ubacim. Zatim, šta sam morala da dokupim, dok još uvek ima na stanju, pošto je limitirana kolekcija, jesu ova dva njihova dezodoransa. Ja sam probala milion njihovih dezodoransa, stvarno, i ne mogu da kažem da mi neki nije odgovarao,
Ali mislim da je ovo otkriće do sad, znači najbolji dezodorans koji su ikada napravili, tako lep raspršivač ima, toliko je dobar, toliko je nekako nežan, prelep miris ima, da ne pričam koliko je povoljan, ali vidite ovu slatkoću. Ma prelepo je stvarno, tako da sam se ja obezbedila i uzela ova dva da imam. Desilo mi se skoro, nećete verovati, ja koje uvek imam zalihe svega, da sam ja ostala bez jednog dezodoransa u kući. Ne znam kako mi se to desilo, valjda nisam obraćala mnogo pažnju na to, uvek sam mislila kao imam još neki u fioci i onda sam shvatila da nemam. Tako da sam se obezbedila sad sa ova dva. I kupila sam ovo inače haul iz Lilija i Dema i iz The Body Shopa. Da budemo jasni, da ne bude da je samo Dem. Ne znam gde mi je on iz Lilija, ali nebitno, ajde, naći ćemo dole na kraju. Dakle, šta sam uzela kad sam imala popust 15% na sve Demove proizvode. Tu sam isto obavila veću kupovinu, međutim i tu je bilo dosta stvari za kuću, bilo je dosta hrane i to sam sve pootvarala, tako da apsolutno ne mogu sad to da tražim i da vam pokazujem, ali evo, ovaj balm za skidanje šminke nisam još uvek otvorila. Trenutno koristim ono Sephorino ulje koje sam kupila u Solunu i imam otvoren Sephorin balm za skidanje šminke, ali sam naravno uzela i ovaj zato što me je jako povoljno izašao. Super mi je bilo na prvo pakovanje, tako da sam samo eto dokupila da imam kad potrošim sve ovo. Zatim, iz ove poslednje kupovine opet za kuću, imala sam i na sve Fairy proizvode popust, tako da sam uzela da probam ovaj. Nikad nisam kupovala ovaj kao obrnuti. Svi ga hvale, tako da ajde da vidimo. Trenutno imam neki Fairy, čini mi se da je od limuna klasična ona najveća boca. Tako da ajde, iskoristila sam i ovo, to svakako treba. Sad za slavu toliko sam sudova oprala, ja mislim da sam ja ceo dan stajala pored sudopere. Ajde što sam prala ovo novo posuđe što smo kupili, nego posle, tanjire, čaše, esek, znači toliko sam se umorila taj dan da kičma me odvalila, znači i mislim da sam tad bukvalno pola ferija potrošila. Zatim šta sam još kupila i otvorila sam, morala sam, ali sam ipak sačuvala kutiju da bih vam pokazala jer na ovoj ambalaži nema na srpskom. Dakle, ovo je Anua pena za čišćenje lica iz DM-a, ovako izgleda. Ima, sad ćemo da vidimo ovdje koliko mililitara, 150. I sad ću da vam pročitam šta piše. Kaže, pena za dubinsko čišćenje lica. Da vidimo, zrnasta formula obogaćena glicerinom hidrira kožu, dok salicilna kiselina pruža negu pora i efikasno sprečava pojavu akni. Preporučuje se za kožu sklonu aknama. Ima korejske neke biljke, imaju to umirujuće dejstvo, sprečava upale, piše sad ovdje kombinovati sa tonerom, uljanim čistačem, ampulom za lice, kremom i tako dalje. Dakle, nisam mogla da izdržim da ne probam, probala sam jednu noć, ovo je zaista fenomenalan proizvod. Nije ni čudo što je uvek rasprodat, ja sam ga našla u nekom DM-u, da li na Karaburmi ili... Nije Karaburma, nije. Nije na Karaburmi zato što je tamo valjda onaj Big Fashion. Nije tu, tu sam tražila, tu nije bilo, ali gde sam ja našla u nekom totalno zavučenom naselju? Ne mogu ni da se setim uopšte kako se zvao taj tržni centar. Neki onako u nekoj zgradici, ne nešto veliki, par radnji ima, ali eto, tamo mi je stajalo na stanju, tako da sam kupila, mislim da je oko 900.000 dinara. Stvarno jako lepo čisti lice, mala količina je potrebna, ali čekam da potrošim ovaj Bioderma Insebium koji imam. Traje mi od februara, bukvalno to je onaj od pola litra na pumpicu, nikako da ga potrošim. Tako da je ovaj sledeći koji ubacujem u upotrebu. Zatim šta sam uzela, konačno je stiglo kod nas ovo baleno mleko sa vitaminom C, mleko za telo, miriše mi na Tic Tac od pomoranđe. Probala sam ga i ostavila sam ga u korpici u kupatilu jer je isto kao i sva njihova mleka, ja ne volim to toliko gusto da prosto ne možete nikako, koliko god da razmazujete neće da vam se razmaže i da se upije u kožu. Ima jako lep, kažem, miris, ovako izgleda, ali jako teško da... Lav se pomera nešto.
Još to miriše na bombone. Pa bukvalno miriše na bombone i lizalicu od pomoranče. Evo. A dobro, ajde, sad kao ovdje nije toliko strašno, upilo se, ali tih dana kad sam ga kao koristila i pokušavala, nikako. Jako lepo miriše na koži, sad miriše i na cedevitu od pomoranđe, definitivno da. Slatka neka naranđa, jako lepo miriše, s obzirom da mi je trenutno ovo koje koristim pri kraju, sad ću i to da vam pokažem, a vratit ću se ovom da ga istrošim i onako je to malo pakovanje, neće dugo da mi traje, ima 200 ml, mislim da je bilo oko 300 dinara. Zatim, ajde kad sam već kod DM-a i kod Balea, iskoristila sam i ovo za lice da uzmem. Ovaj koncentrat s vitaminom C, ovo sam koristila pre nekoliko godina non stop i baš dugo nisam kupovala od kad sam se prebacila na serume sa vitaminom C, ali rekao hajde, nije na odmet, jako mi je prijalo ovo, tako da sam kupila i to. Zatim, što vam još nisam pokazala, isto nešto što sam otkrila, što je jako često rasprodato i teško ga nalazim, jeste ovo Baleino ulje za brijanje sa nevenom i maslinovim uljem. Jako je malo pakovanje i jako kratko mi traje. Tako da ne znam koliko isplativo. Nije skupo, oko 200 i neki dinar do 300. Ima 75 ml, ali ja ga potrošim možda za 4 brijanja. Ajde, recimo tako da kažemo. Tako da to je to, ali ono što je bitno, nema iritacije, koža vam ostane jako mekana i negovana. Mislim da ovo možda ima, da, ima i bademovo ulje. Ostane jako lepa onako na dodir, tako da, eto, probajte ovo. Zgodno je i za putovanja, zato što je malo i praktično, tako da to je to. Ne znam sad gde ću opet da nađem mesto svim ovim stvarima, s obzirom da konstantno neke nove proizvode ubacujem, a već nema ni mesta nigde, znači haos. Zatim, kad smo već kod Balea, kupila sam i ovo za negu posle brijanja sa alojem za smirivanje kože protiv iritacija. Dakle, kupila sam dve, jednu sam potrošila, tako da evo, ova jedna je ostala i ovo uvijek imam u kupatilu, to uvijek namažem nakon brijanja. Zatim ovdje imamo dosta limitiranih nekih Baleinih proizvoda za koje sam bukvalno jedva čekala da stignu. Iako su sve kao letnje limitirane kolekcije, kod nas su stigle tek na jesen. Znači, apsolutno nema veze sa životom, ali naravno da ti je to tako u Srbiji. Dakle, evo, nešto mi se prosuo. Da li je realno da mi se nešto prosuo? Ne znam šta je imalo da se prospe ovdje. Moram da pogledam posle. Nadam se da nije ništa bitno. Ali vidim da mi je sve mokro. Dakle, imam tri pene za brijanje. Ovu letnju kolekciju Limited Edition Summer Joy. Ubila sam se cijelo leto tražeći ovo i našla sam ga u Bigu u Višnjićevoj u Beogradu. Posle toga sam sljedeće nedelje vidjela da ga ima i kod nas, ali ja to ugrabila sam ga tad dok se ne rasprodi. Nisam ga još uvijek otvorila, još uvijek imam onaj sensitive beli onaj gel. Dakle, uzela sam i ovaj Summer Sunset, kako da propustim ovo. Ja zaista više volim ove njihove gelove koje se pretvaraju u penu nego klasične pene, ali volim i pene i naravno kad god ima neka limitirana da ću kupiti, ovo je preslatko. Toliko je slatko da sam se ja sad obezbedila za naredni period, pa mislim sigurno do proleća, dok im ne stigne opet neka nova kolekcija, pošto će verovatno ta zimska koju su sad izbacili kod nas da stigne negde na proleće. Trebalo bi. Zatim uzela sam i ovaj novi peeling. Nadam se da mi se nije on prosuo. To je Baleino, onaj kao plavi sa morskom solju, sad ima i ovaj, da li je sa višnjom ili, sad ćemo da vidim, sa trešnjenim cvetom, ulje organskog badema i cvetom trešnje. Nisam ga još uvijek otvorila, još uvijek koristim onaj 3-hat od kokosa, ali morala sam ovo da uzmem, zato što mi onaj plavi uvijek bio odličan. Nisam mogla da propustim ovo preslatko pakovanje, pogotovo što je roze i znam već svakako da je odličan peeling.
Zatim, kako i ovo da ne kupim, kad već dolazi hladnije vreme i zima, mleko za tijelo koje uvijek koristim zimi, ovo Baleno, također je jedan od prvih proizvoda koje sam vam pokazala ikada u svojim videima. Još uvijek nisam ni stigla, skinula lepljivu traku kako mi je stigla u paketu, tako da jedva čekam. Miris ovoga meni je uvijek asocijacija da je stigla zima. Zatim, da li imamo još nešto Balea? Trebalo bi da ima. Da, ovu kremu iz one kolekcije Summer Paradise sam pronašla tek kad smo došli s mora, znači tek tad je stigla kod nas. Ovo je krema za stopala, iako sam nakupovala brdo tih proizvoda za negu stopala, sve ovo što je izašlo tokom leta, kupila sam i ovo, međutim još uvijek nisam otvorila, ali eto, šta da vam kažem, morala sam jednostavno, jako mi se sviđa taj miris. Zatim, Balea. Da li ima još nešto u ovom paketu što mi je stiglo, samo da vidim. Mislim da je ovo posljednji Balea proizvod. Uzela sam još jedan ovaj stik kao protiv trenja. Koristila sam sad tokom leta ovaj koji sam kupila. Međutim, rekao, s obzirom da je ovo limitirana kolekcija, ajde da kupim još jedan pa da imam za sljedeće leto ukoliko više ne bude ovakvog tipa proizvoda. Sjajno što su ovo izmislili, iskreno. Jako praktična stvar i meni je odlično leti kad nosite šorceve, suknje, haljine, šta god da ovo namažete, prosto da nemate te iritacije od vrućine i od znojenja. Zatim imamo nešto Balea, ovo sam dobila iz Nemačke, ovo će tek da stigne kod nas, mislim da ga još uvek nema, ovo je tečni sapun zimska kolekcija, limitirano pakovanje, mislim da su ovo vanila i cvet naranđe. Da, pomoranđa i vanila. Jako lepo miriše. Baš stvarno jako lep zimski miris. Preslatko mi je ovo pakovanje. Znam da će biti i kupka iz ove kolekcije, tako da jedva čekam da stigne sve to zimsko. S obzirom da sam ostala ono knap sa tečnim sapunima, ja sam čekala da snimim video da bih i ovaj otvorila. Tako da se nadam dok ja ovaj potrošim da ću u stvari da stigne sve to novo kod nas, pa ću prosto moći da koristim. Zatim, što sam još uzela u DM-u, također tipa dan pred more, mislim da sam uzela ovu Gorsen Food masku za kosu. Nikako, od kad se Gorsen pojavi u DM-u, nikako ništa da kupim. Uvijek sam imala gomilo proizvoda za kosu i nekako mi je bilo zaista preterano kao da dajem 2600 i za masku, i za šampon, i za bilo šta. Međutim, prelomila sam. Rekao, ako sad ne kupim za more, da probam, neću nikad. Tako da sam se odlučila i uzela je. Ima slatke badem, avokado, jojobu i kalendulu. Mislim da je kalendula Neven. Kaže da može da se koristi za dubinsku hidrataciju i kao leave-in conditioner. Meni ovo treba, ja mislim da mi treba trećina boce za moju dužinu i gustinu kose da bih ja mogla da se raščešljam. Ovo je toliko blago, toliko je nekako, ne mogu da vam objasnim, uopšte nema tu gustinu kao maska, ali ne znam, svi toliko hvale, ok, ne kažem da je loše, ali nikakvu ja razliku nešto nisam primijetila u odnosu na ostale neke maske koje trenutno imam i koje koristim. Kažem vam, jako puno proizvoda mi je potrebno da bih nanela na cijelu dužinu i da bih raščešljala kosu. To mi je jedina zamjerka što ne može dugo da mi traje, ali eto, to je to. Mislim da je previsoka cena za moje potrebe jer ja maske zaista trošim u velikim količinama. Zatim sam iskoristila kupon na Hada Labo, hidratator koji sam kupila, hidrator koji sam kupila mislim negde u februaru, krajem januara, februaru, još uvijek nisam potrošila, intenzivno se trudim, znači da ga potrošim, međutim sad sam rešila da kupim ovaj da imam kad taj potrošim, iskoristila sam popust i baš me nešto povoljno izašlo, one koje ja imam jeste Glow, a ovo je kao super deep neki. Vidjet ćemo kakav je. Ja mislim da je to sve isto, ali ajde, isprobat ćemo. One mi inače jako odgovara, jako mi prija, jako mi nekako bude koža sjajna i nahranjena, tako da mislim da je odličan proizvod. Zatim, šta još imam iz DM-a?
kupila sam, kako da propustim, Hello Smile pastu za zube. Ja sam uzela ovu sa kokosom, mislim da ima 5-6 različitih kod nas. Čini mi se da u Evropi ima više ovih ukusa, da li će stizati ovde ne znam. Ja sam je otvorila i probala sam je pre neki dan. Totalno je drugačija od ostalih pasti za zube. Oseti se baš puno taj kokos. Tako da ću sad evo da je odnesem u kupatilo da možemo da počnemo regularno da je trošimo. I za nju sam iskoristila onaj kupon 10% na sve za oralnu higijenu. Zatim, evo ga još jedna stvar iz Dema koju sam čuvala, nisam ni trošila i kad sam krenula da stavim u ceger, meni padne u hodniku i pukne mi poklopac, tako da će ovo biti malo teže za korišćenje, a mada imam super lepak, mogu ovo da zalepim, nije ni bitno. Onaj koji sam imala iz Rumunije, posle koliko godina je stigao kod nas? Ja sam se porodila 22. Pa da, meni muž 22. doneo iz Rumunije. Ovo radi prska, ali malo teže mora da se namasti. Inače, ovo je definitivno njihov najljepši miris koji su ikada izbacili. Tako da, to je to. Nadam se da neće biti limitiran, da će ga uvek biti, zato što, joj, prelep je. Prelep miris. Ne znam što ne napravi dopunu za aparat sa ovim mirisom. Baš prelepo miriše. Zatim sam kupila, da li je to bilo posle mora, čini mi se, trebao mi je neki balzam za kosu, a možda će biti i pre. Verovatno da će biti pre jer sam posle u povratku s mora nakupovala sve ono, videli ste već. I nikad ne znam koji balzam da uzmem, iskreno nema koji nisam probala. John Friedu nisam probala i uzmem, ovaj je bio na akciji, oko 500-600 dinara, Profiler. Sa biotinom i hialuronskom kiselinom, bez silikona. Meni ovo ništa ne valja. Meni kosa bude užasna posle ovog balzama, znači užasna. Toliko sam se trudila da ga trošim, mislim da sam pola potrošila, međutim razmišljam da li da ga dam mami, razmišljam da li da ga čuvam kad se samo feniram, da li će u tom slučaju nešto da radi, ali za lokne ništa, znači apsolutno ništa. Ja se vodim time da li mi proizvod valja ili ne u odnosu na to kakva mi kosa, kakve mi lokne ispadnu posle toga. Juče mi je kosa bila sjajna, znači već sam nokte uništila, okej. A sad sam ih namazala. Juče mi je kosa bila prelepa kad sam je oprala. Sve super, znači uvila se. Nije prošlo ni 24 sata od mog pranja kose. Meni se kosa skroz ispravila. Eto, ne znam iz kog razloga. Da li što ja nemam živaca da je sušim difuzerom do kraja, jer mi bude pakleno vrućina i ja onda na pola samo tako ostavim. Onda kosa počne da mi padne na lice, meni sve smeta, uzmem, stavim stotinu ovih žabica na glavu, samo da je sklonim, upetlja mi se, umrsi mi se u toku noći, to sutra dan, znači, ni na šta ne liči, tako da, šta da i radim. Izgleda ću morati da idem da se šišam, ali sve nekako čekam da mi prođe rođendan. Prošle godine sam se ošišala 4 dana pred rođendan i napravila jaku grešku. Preprošle godine, nakon porođaja, kad sam isto tako odugovlačila šišanje, sam se nešto tipa 2 meseca pred rođendan ošišala i nikad nisam bila zadovoljna. To je ključ da ne mogu da nađem frizera ovde koji zna da radi sa mojom kosom. To je najveći problem. Zatim, da, evo to ono što vam kažem, mleko koje trenutno koristim, koje trošim. Znači, to je mokro iz kupatila, verovatno, što sam donela. Dušu sam mu uzela. Takođe, ovo Garnier, dobila sam iz Nemačke i to. Ja ne znam zašto su sve ove Garnier losione povukli sa našeg tržišta. Znam da sam ranije kupovala, zelena su isto bila neka pakovanja, onako svetlo-zelena, i meni su odlično hidrirali kožu. I okej, imaju oni sad ove nove kreme za negu tela, međutim, meni su ova mleka zaista sjajna i stvarno mi koža bude do sledećeg tuširanja premekana i jako lepo mirišu, kažem vam. Znači, ja ovo trošim kao luda, da li ovo ima 400, da, 400 ml, tako da mislim da sam videla, kako sam gledala online rumunski DM, ako budemo išli ovih dana do Temišvara, sve smo nešto planirali ovaj vikend, pa sam ja rekla kao, neću, žao mi da ostavljam dete, ja ne mogu da idem sa njim
po Temišvaru u kupovinu, dobilazim radnje i sve, tako da kad budemo išli morat ću da pogledam u njihovom DM-u ili onim njihovim megamarketima, znači koje obožavam, imaju svašta, znači njihovi marketi su sjajni, da vidim da li tamo ima i onda ću prosto da kupim više. Šta sam još kupila u DM-u, što sam morala, da li mi je trebalo i da li sam kao primetila neku razliku, ne znam, ali toliko mi je Reelseva izlazilo konstantno na Instagramu za ovu korejsku negu i kako kao ako probate korejsku kozmetiku, totalno ćete kao da zaboravite na sve ostalo. I ja vodeći se tima da vidim da su njihova lica sjajna, zaista i sve to kao super, uzmem ovu Madagaskar Centella ili Centella, ne znam kako se čita, ampulu, odnosno serum, jako velika bočica, ovo ima, sad ću da vam kažem, 100 ml, možda se mislite serum od 100 ml, mislim serum inače imaju po 30 ml, bio je oko 3000 čini mi se. Pogledajte ovu bocu. Vidite koliko je velika bočica, 100 ml seruma, ljudi, kad ćete ovo da potrošite? Znači, trajat će vam čitav život, vidite koliko sam ja već potrošila. Uglavnom uveče koristim, kombinujem sa vitaminom C ili glikolnom kiselinom. Ok mi je, jako je vodene teksture, bukvalno imate osjećaj da nanosite vodu na lice, mada vidim da i u tim recenzijama svim na Reelsima kažu da su stvarno svi imali nakon prvih korištenja utisak da kao samo nanose vodu, međutim kako prolazi kao meseci korištenja, vi primećujete razliku, tako da to je to. Kažem, jako je lagano, možda se koristi ujutru i uveče, kako god vam odgovara, pa sad vidjet ćemo, ajde, kad potrošim pola bočice. Mislim, ne mogu da se žalim da kucam u drvo, stvarno nekako, baš smo pričali neku noć, kao kako je žena lepša s godinama i kako ja smatram da sam ja prosto lepša sad, evo, pred 30-u, nego što sam recimo bila sa 20, ok, bila sam mnogo zgodnija, bila sam stvarno u top formi, ali da se ne lažemo, ja sam jako radila tad na sebi, znači ja sam i kući trenirala i nekako mi je ostala ta figura od srednje škole, jer sam non stop pešačila do škole, imala fizičko non stop, cimala se, kući opet vežbala, nekako sam bila mnogo, mnogo aktivnija nego što sam sad, pritom sam se i porodila i nekako nemaš više vremena sebi da se posvetiš u toj meri da bi bio u top formi, ali što se tiče nege, izgleda kože, prosto te neke lepote, ja sam mnogo lepša sad i to mogu da potpišem i sigurno i vi vidite ko gleda od onih videa, bože blagi, kad sam snimala sa starim laptopom kojim sam imala, s kamerom sa laptopa, pa kako sam menjala telefone, znači, prosto, neka ostane na tome, smatram da sam sad u ovim godinama najlepša, tako da to je to. Što kažu za dobar izgled kože, za dobar skin care, je samo potrebno, verovatno, da imaš dovoljno novca da kupiš sve to da bi ti lice izgledalo wow, ne znam. Tako kažu i iskreno kad gledam, jeste, nekako nisam pre ulagala u serume i u takve neke stvari. Bazirala sam se na nekim onako prosečnim proizvodima, a od kad sam počela da istražujem i da ispitujem mnoge stvari, znatno mi se promenilo sve, tako da to je to. Zatim šta imamo ovde, evo ga, još jedan dezodorans koji mi je skoro pri kraju, borotalku, uzela sam roze u liliju, mislim da sam imala i pre ovaj roze, nisam sigurna, nekoliko ovih njihovih sam isprobala, uzela sam opet ovaj, rekao šta znam, meni to sve isto, ovaj mi baš jako lepo miriše. Zatim, da li ćete verovati ili ne? Pre neku noć googlam ja da li mogu negdje da poručim nešto od proizvoda za coverđavu kosu. Jako već godinama znam da je nemoguće, ali nema veze. Uvijek ja to tako gledam u slučaju da se otvorio neki novi sajt ili da prosto, ne znam, negdje se nešto pojavilo. I kako sam kucala za Pantene proizvode koje sam kupila u Solunu, meni izađe link kako u Liliju postoji. Cijela kolekcija o kojoj sam vam pričala da je prethodnih godina nekih bila, pa su povukli. I ja uđem i stvarno mi piše sve na stanju. I ja u šoku.
Ja odem u Lili, to je bio petak, naravno petkom stiže roba. Ništa nisu otvorili, ništa nisu spakovali na rafove. Ja pitam da li će biti sutra kao da dođem. Ne znamo da li će da bude sutra, vamo tamo. Ja ti dignem ruke, odem u najnoviji Lili koji nam se otvorio tu na Bubnju. Nikad nema gužve. Veliki je lokal, sve čisto, sve pregledno, uvek sve što nema u drugom Liliju pronađem u tom. Tako da, sad sam vam otkrila tajnu, možda bolje da nisam. I ja kupim Pantene masku za kovrđavu kosu, kao šampon i balzam što trenutno imam i koristim. Oko 800 i neki dinar, mada trenutno vam je popust 15% kao zbog Halloweena u Liliju na sve ono što nije sniženo, tako da... ako vam je potrebno, možete da vidite, mada sam videla da su već ubacili ispod žute cene, što znači da će od novembra biti cijela ova kolekcija na popustu. Nisam sad izvlačila da vidim razliku, da li se isplati sad više kao sa tih 15% ili će biti niža cena pa da sačekate još 2 dana do novembra, ali bitno je da su vratili cijelu ovu liniju za kovrđavu kosu, to mi je jako bitno. Zatim, također limitirana kolekcija, nešto što ne mogu da propustim jer sam je imala i prošle godine i čak planiram da odem da kupim možda još po jedno. Pumpkin Spice iz The Body Shopa. Obavezno da probate dok ih ima, nećete pogrešiti. Znači, ja mislim da ne postoji ništa, ništa kao ovo. Miris, evo sve mi je izašla kupka, pogledajte ovo. Zato što mi je stajalo tako u... Bože. Evo ga, morat ću da stavim sad da skinem ovo, da operem ruke, neću sigurno da bacim. Stajalo mi je tako u cegeru, pa se zato razlilo. Kupko sam platila, mislim, 800, a body butter 2000. Mislim da sam vam pričala prošle godine, kad sam kupila body butter, našla sam posljednju u Adamolu, bukvalno je kolekcija ono, nestala, rasprodala se, da mi je trajao možda tipa 10 dana, ali... vodeći se time, moj ljudi, ovo je, ja ne znam, ja mislim da ću ja večeras odmah idem da kupim još, dok još uvijek imam, baš sam sinoć ili preksinoć, kad sam prošla pored The Body Shopa, videla da imaju još uvijek, tako da ću sigurno da kupim i da iskoristim. Koža ne da je mekana, znači ne dan, nego i da se 2 dana ne kupate sigurno, ovo je tolika hidratacija, toliko je... divno, toliko lijepo miriše, znači san snova, san snova, ne znam šta da vam kažem. Zatim još dve stvari iz The Body Shopa. Trenutna akcija čini mi se 20% popusta ako kupite 2 proizvoda ili više uz njihovu lojality karticu, s tim što se to ne odnosi na ovu Pumpkin Spice kolekciju, to su stavili sa zvezdicom, nažalost, ali dobro. Uzela sam opet vitamin C serum, Garnier mi je pri kraju, ovaj sam imala, koristila sam ga i mislim da mi je najbolji, tako da sam ga samo dokupila i iskoristila sam da probam i ovu kremu, ovo je kao Intense Moisturizer, vidjet ćemo sad u kombinaciji, planiram ovo uveče da koristim zajedno, probala sam tester kreme, dosta onako masna, jaka i hidrantna, ono što ja volim zimi da koristim za noćnu negu. Tako da, to je to. Zatim još nešto od šminke što vam nisam ubacila na video jer sam kupila bukvalno tu noć nakon što sam već objavila video. Kupila sam Lifter Gloss u nijansi 003 Moon jer sam onaj Topaz 009 taj dan potrošila. Tako da, to je ovo što trenutno imam na ustama sa NYX-ovom olovkom Natural. Jako lepa kombinacija, baš mi se sviđa. Generalno mi se sviđa kako sam se danas našminkala, sviđa mi se kako su mi obrve ispale, također sve NYX imam na obrvama. Bukvalno sam prezadovoljna što sam sad kupila toliko tih NYX proizvoda da mogu da ukombinujem ceo make-up. Sjaj je fantastičan, 715 dinara čini mi se i to mi stoji ovdje u lavovom rancu kad idemo u grad prosto da imam. Jer ja moju torbicu ne nosim, stavim novčanik sa i kod njega u ranac i to mi je to. Zatim serum u kojem sam vam pričala, koji sam kupila u Liliju, Fluff Clarifying sa zelenom glinom i glikolnom kiselinom. Sačuvala sam ga ovako samo da bih vam pokazala, ali sad ću da bacim ovu kutiju.
Kaže da odčepljuje pore, deluje protiv akne i pre svega efikasno čisti ten, smanjuje nesavršenosti i podstiče regeneraciju ostavljajući kožu svežom i blistavom. 30 ml ima, jako vam delova borca jako malo i debelo. Slatko mi je pakovanje, sve je okej, međutim meni se čini da ništa ne deluje. Nije mi to ta jačina glikolne kiseline koju ja prosto volim da osetim u serumu, ali bože moj, potrošit ću ga, neću sigurno da ostavim, tako da to je to. Zatim parfem, čuvala sam kutiju, čuvala i na kraju sam je bacila, toliko mi je nešto ono smetalo, padala mi u oči. Suprimasi Arfan parfem. Mislim da je bio oko 6200, sad vam je također trenutno na popustu u Liliju. Jako dobar ženski onako parfem. Nisam se danas namirisala, tako da ću iskoristiti. Ne mogu da se setim na šta mi miriše, ali od kad se pojavio, ja sam ga prvi put videla u DM-u, toliko sam htjela da ga kupim i na kraju ga kupim. I koristim ga 2 mjeseca, bukvalno ništa nisam skoro potrošila. Međutim, kombinujem sa još jednim proizvodom koji mi je također muž sad doneo iz Pariza. Rekla sam da mi kupi i ovo mi je našao na aerodromu, bukvalno poslednja bočica bila. Mist 71, jer sam ovaj jedan skoro potrošila. Imam još jedan koji sam također kupila na moru i ovaj sam kupila. Međutim, sad se i on pojavio u Liliju, tako da neće više morati da ga juri po inostranstvu. Sad vam je u Liliju, čini mi se, 2900 ili 2800, tako nešto, nisam sigurna. Ovo je ovaj od 90 ml. Tako da ja kombinujem. Koristim ovo na svakodnevnom nivou, ovo ako idemo uveče, ne ide ako mi je potrebno nešto intenzivnije. Tako da to je to prosto. Šta da vam kažem, definitivno jako lepi mirisi. Zatim, šta sam dobila, jer sam skupljala boce za reciklažu. Znala sam da će, kao i svake godine, biti reciklaža u Garnieru. Ja sam odnela, pa ja mislim, 2 pune kese, ako nisam sigurna, one kao papirne. Jedva sam se, znači, dovukla do plaze sa lavom. Muž mi je tad bio u Kanu, ja u taksiju, znači, ja ne znam kako sam se usudila da odem, da odnesem sve to na reciklažu. I dobro je što sam otišla, jer su mi dali dosta proizvoda. Znači, mislim da su mi dali sigurno proizvode u vrednosti od 3000 dinara. Ne znam gdje mi još jedno, nisam izgleda ovdje donala. Nebitno. Dobila sam Garnier Body Superfood od Lubenice. Taman kad sam ja bila pri kraju sa mojom, oni su mi dali još jedno pakovanje. Zatim su mi dali Garnier Ambre Solaire, ovaj mist za posle sunčanja sa aloe verom. Zatim Garnier Hydra Bomb, ovu masku za oko očiju sa kokosom. Dali su mi onu narančastu, samo što sam ja nju potrošila. Zatim dvije ove Garnier maske sa vitaminom C. I dvije ovakve, s tim što sam ja jednu iskoristila, ovu sa niacinamidom. Tako da se meni moje recikliranje jako isplatilo. Tako da to je to. Naravno ću opet čuvati bočice kad bude sljedeći put recikliranje. I na kraju mi je ostao poklon od moje drage Monike. Monika mi je kupila istog momenta kad sam ja vama objavila video šta sam kupila u Solunu, da mi se gel prosuo u kolima i da to nisam primetila jer smo putovali noću i da ujutru kad smo sve izvadili iz kola vidjeli smo da je cijela patosnica, znači, ulepljena od gela, da ništa nije ostalo, ostalo je odnosno vrlo malo u tubici, da nigde nisam mogla da nađem da poručim za Srbiju i Monika mi je naručila i to 2. Hvala ti puno, hvala ti što si ovoliko zaštitila i spakovala sve. Međutim, kad je stigao paket i odem ja sa lavom i nosim onaj paket i kažem ja njemu, reko, ajde da sedamo na klupu, da ne čekamo da stignemo u kući, meni je ovaj paket težak. Znači, jednostavno mi nije realno bilo da su samo ova 2 proizvoda unutra. I sednemo lavi ja i on, mama, wow, mama. Monika je meni 1000 nekih drugih stvari poslala. Zaista, ne znam kako da ti se zahvalim. Nadam se eto da će biti prilike da se nekad negde nekako upoznamo.
poslala mi je The Rituals of Karma set. Ovaj plavi jedino, ne jedino, nisam probala. Probala sam beli i crveni. Dakle, ovdje ima pena za kupanje i ovo je krema za telo. Preslatko. Toliko lep miris. Vidi se da gleda moje videe. Vidi se da prati, da zna da volim Rituals. Tako da, zaista ti hvala puno. Kao i maske. Neću da pričam, pogledajte koliko mi je maskica poslala. Da isprobam i ja nešto što, recimo, nema kod nas. Dakle, poslala mi ovu, koju isto jurim tako kad god smo negde van Srbije da kupim, pošto je kod nas više nema. To je ova Rose Garnier, koja mi je uvijek bila jedna od omiljenih. Zatim, Garnier ova sa kokosom. Zatim poslala mi i ovu The Body Shop Vitamin C, koju isto nikada nisam probala, tako da je to odlično. Sad imam serum, kremu i ovu masku, mogla bi da isprobam večeras da vidim. Zatim mi je poslala ovu Miša sa shea butterom. Ovako izgleda, ovo mislim da kod nas ne postoji, neka korejska. Zatim Stay Well Classic, šta je ovo, neka za hidrataciju sa krastavcem. Ovako izgleda. Zatim je poslala Niveinu Skin Radiance. Nisam sigurna da li ima kod nas ova ili plava i zelena. Možda imaju i ova, ali u svakom slučaju nisam je isprobala, tako da jedva čekam. Zatim je poslala Natural Vita Mask Too Cool for School. Ni to ništa nisam probala. Jako me zanima ovo preslatko providno pakovanje. Joj, ja ne znam. Znači, toliko sjajnih stvari ima po inostranstvu, a kod nas... ništa. Zatim mi je poslala ovu masku, kako se čita, ne znam. Kadea Vera, sa Dea Vera, neću da lupam gluposti. Kaže da je limited edition, preslatko ovo pakovanje sa kornjačicom. Ovo je ova maska za okolo očiju. Sjajno. I poslala mi je ove pečeve, Star Skin VIP. Ovako luksuzno, zlatno pakovanje s ovim zvijezdama. Presavršeno. Znači, tako da... to bi bilo sve, dragi moji ljudi. Konačno sam vam snimila sve ovo. Konačno ću da vratim sad sve ovo što inače koristim opet u korištenje. Jer evo, 3 dana već planiram da vam snimim video i kao nikako. Tako da sad idem opet sve da vratim na svoje mesto. Idem i da stavim na korištenje ono što sam samo čekala da se snimi. Ukoliko se niste prijavili na kanal, obavezno se prijavite, ništa vas ne košta, vidim po analitici da mnogo više vas koji niste prijavljeni gledate videe, tako da prijavite se slobodno, stići će vam obaveštenje kad god izbacim neki video, ostavite mi dole neki komentar, lajkujte video i vidimo se u sljedećem videu.